Samo dosle, dosle. Ne dalje samo. Da li je
Oddychu do toho. Thank you.
vinho logo também. Thank you.
Ako hoćeš sedni na moje noge. Na moja stopa. Nemoj da sediš. A ćeš da sedneš na moje noge? Ti ćeš na mami nosa? Ovo je kao hiljadu malih točkova. Sad će da ubrzaju. Kao hiljadu obava. U ovaj treći najbrži. Ovaj srednji je najbrži. Pa znam, zato što je on najglavniji lik, a vi još su poređeni. Pa da. Ali su dobri oni? Ovi damo, ha? Ovi su da su gabanti. Ovo dva i ova glava i sredinu je najbolji. Ovo što je iza, gledaj. Odmah.
zinđili, da ćemo...